Kada je reč o prvom nuklearnom postrojenju kod nas, reaktoru u Institutu za nuklearna istraživanja u Vinči, u javnosti se postavlja i pitanje o njegovoj bezbednosti. Sa svojim preostalim punjenjem reaktorskog jezgra, većom količinom nuklearnog otpada, koji je skladišten u aluminijumskim i čeličnim kontejnerima, ostaje pitanje da li ovaj reaktor predstavlja realnu pretnju po zdravlje građana Srbije. Odgovor na ovo pitanje je dao penzionisani profesor Prirodno-matematičkog fakulteta dr. Radojko Maksić. Nijedan nuklearni objekat nikad ne predstavlja opasnost za građane koji su u njegovoj okolini ili narod koji koristi. Svaki nuklearni objekat možemo smatrati jedni kao, pre svega kao nuklearnu elektranu. A najbezbedniji proizvođači energije danas pre svega električne energije koja se dobija iz nuklearnih mašina, iz nuklearnih centrala, ona je kad radi u režimu koji je čovek postigao da stvori, to je najbezbednija energija koju možemo da koristimo. Istovremeno moram da kažem i da ta ista energija koju dobijemo, ta isti nuklearna elektrana, u trenutku kad, ne daj Bože, dođe do neke velikog akcidenta, onda je ona opet najopasnija. Tu treba tražiti. A ja sam uvek za to da se nove stvari koristi, to se ne može izbeći ni izostaviti. Oprostite, nuklearni reaktor u Vinči uvek je bio najbezbedniji. I ako mislite na reaktor ERA, koji je veći reaktor, a ne na nuklearni reaktor ELB, ERA je imao gorivo koje je tu radio, dok je radio, ostajalo je istrošeno takozvano gorivo. To gorivo sad više nije tu, nego je vraćeno onom od koga je dobijeno, to je znači Rusima. Sve ono što tamo ima, to je potpuno bezbedno i za ljude koji tamo rade i za oni kamo dolaze i koji će dolaziti dalje. Reaktor RB, koji je 58. imao onaj akcident, on je isto tako bezbedan, kao što je bio i onda. Municija sa osiromašenim uranijumom iz bombardovanja 1999. godine, radioaktivni otpad iz medicine i industrije i drugi materijali koji zrače smešteni su za sada u Vinču i tu se čuvaju. Iako je Srbija zakonima predvidela da će 2019. godine imati rešenje za trajno odlaganje nuklearnog otpada, ni do danas nije odabrana lokacija na kojoj bi odlagalište bilo izgrađeno, a nije poznato ko bi se tim poslom bavio. Prema procenama, trajno odlagalište bi koštalo između 10 i 15 miliona evra. Jedan od uslova za ulazak naše zemlje u Evropsku uniju, pored ostalog, je i sigurno čuvanje nuklearnog otpada.